škola Nikola Tesla Lepozović, redovno je zatvoreno u 19 časova. Danas je pravo glasa imalo 1694 građana. Mogu da kažem da smo naišli na veoma dobar odziv građana i da smo imali do nas dobru komunikaciju i koordinaciju sa opštinskom izbornom komisijom. Što se tiče samog procesa glasanja, proces glasanja je protekao bez većih problema. Građani su glasali sa validnim dokumentima. Imali smo posetu stranih posmatrača, demokratije na delu, kao i dva državna tužioca i imali smo dobru saradnju sa kosovskom policijom. Mogu da kažem da danas proces protekao bez većih problema.